Istraga o opozivu predsednika jutros je u predstavničkom domu prešla u formalnu fazu. Za usvajanje glasilo je 232 demokrata, dok je protiv bilo 194 republikanaca i dvoje demokratskih predstavnika. Ovo je veoma ozbiljno, teško i trebalo nam je mnogo informacija da bismo mogli da preduzmemo ovaj korak. Nismo ovde iz partijskih razloga, već zbog činjenica. I dok demokrate koje imaju većinu u predstavničkom domu odlučuju o daljim koracima, republikanci se žale da su limitirani. Ovo je prevara i to što ste ukrasili ne čini je manjom prevarom. Proces nije fair, niti je otvoren i nije transparentan. Na usvajanje rezolucije reagovala i Bela kuća. U saopštenju se navodi da su predsedavajuće Pelosi i demokrate samo nastavile sa neprihvatljivim kršenjem pravila u predstavničkom domu, da su administracije onemogućili da učestvuje na saslušanjima svedoka i da žele da donesu presudu bez da predsedniku daju šansu da se brani. Bela kuća zaključuje da je to nefer, neustavno i neamerički.